Zdraste ljudi, dobrodošli još jedno Mikaela Maletića i danas idemo nešto novo, a to je Happy Wheels i ovo je prvi gameplay, pa ajmo da krenemo. Sa nama je moj brat i idemo. Vidi ga pade. Idemo. Kreni. Zašto se iskrivili? Braćo moja mila. Idemo na sljedeću šemu. Idemo na ovu. Ovu sam već igrao nekoliko puta i ajmo. No! Dobro je. Dobro je. Dobro je. Dobro je. To. Kako sam dobar, braćo moja mila. Ujoj. Vidio. Ne. Da ćemo sad stići do tamo. Pobjeda. Idemo na još jednu ćemo odigrat. To je to. Baš najde ova, jeli? Joj. Wow. A čekaj, kako da... čekaj da probamo još jedno. Ne bre. Dobro, ajmo još jedno. Može. Ja igram na kusaku. Ovo je za sada sve prosto. Opa. Ne vidite li kad sve vreme? Zašto vidite li sve vreme? Raško, aj ti drži kameru. Pazi da ti ne ispadne. Drži je lepo ovako. Ovdje. Drži je lepo. Eto. Jer se sve vidi. Da. Ali ne znam u čemu je poenta da snimaš to. Poenta je u tome da ću kačem na YouTube. Joj. Snimaš sve detalje. Da. I pobjeda! Sve sad ja. Ljudi, to je to za ovu epizodu. Vidimo se sljedeći. Ćao. Kako sad ja?